Mama, šta ima za jest? Eto ti imaš graha u frižderu, ja skuhala jutros. Joj, grah. Evo ću uzeti paštetu namazat. Paštetu pored graha. Mama, šta ima za jest? Nisam ništa kuhala, eto ti imaš paštete u frižderu pa namaž. A daj, juče sam joj paštetu ima ništa drugo. Eto onda uzmi to graha od juče. Pa ću ja paštetu. Djeco, pretvorit ćete se u paštetu. Halo draga! Ođe si draga! Šta ima? Ma evo ja pustila ručak tamo da se kuha i sjela malo, rekao da odmorim. Šta si pravila? Ma šta sam pravila? Pitu razvila, jedno tamo stavila da se peče, grah mi se krčka. Mislila sam mali paprika isprš, znaš da meni Amir voli, ja. Šta fino, fino. Šta si ti pravila? Ma evo ja skuhala sarme i cijelo jutro motala, pa malo filovani paprika kad sam rekao ko toga. Sad evo htjela potkrižu još jednu da napravim, pa nek se ima. Ma, draga, šta ćeš, navikle smo mi svaki dan kuhat, ja? Aja, draga, je, ma nek samo ima, nek se jede. Eto što kažeš, hajde, čućemo se mi, danas ću ti doleti na kafu, vjerovatno. Hajde pa se vidimo onda poslije. Mama, šta ima za jest? Nema ništa, vale, tu ću mi paštete, mama, šta će početi taškom baškom? Ja šta ću kuhat pored paštete? Hajde, mare, sine, mama ti namaže paštete. Ma, ponijela sam sebi samo par kupači da imam tamo da zamijenim. Peškira, ostalo ćemo tamo. Taman ima par restorana dole da jedemo, ništa se ti ne skiraj. Hajde pa se vidimo. Malo hljeba, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja, taman, puhalo.